Pristalice i lideri opozicione liste Srbija protiv nasilja pokušali su juče nasilni upad u Skupštinu grada Beograda, ali ih je policija uspešno potisnula. Premijerka Brnabić navela je da je najmanje 30 učesnika nereda uhapšeno, potom smo imali informaciju da je i brojka nešto veća, a da je tokom okršaja sa simpatizerima opozicije povređeno više od 30 policajaca, od kojih je jedan zadobio teške telesne povrede. Kolika je šteta pričinjena na zdanju Starog dvora i kako će se ovo dešavanje odraziti na formiranje vlasti u glavnom gradu? Gostuje jutra je predsednik privremenog organa grada Beograda, Aleksandar Šapić. Dobro jutro i hvala vam što ste ovog jutra naš gost. I vi ste sinoć otišli na Stari dvor nakon svih ovih dešavanja. Kažite nam šta ste tamo zatekli, kakva je situacija bila kada su u pitanju oštete? Pa, znate šta, šteta, ne možemo da znamo prvo. Neke stvari ne mogu da se mere jer su neprocenjive, kao što je ta prostorija, soba koja se zove 19. vek, jer tu se nalazi nameštaj, original nameštaj iz 19. veka koji je oštećen. Oštećeno je zdanje zgrade, polupani su prozori. Ja ću vas podsjetiti da je to objekat pod zaštitom države i na njemu ne možete kvaku da promenite ukoliko ne tražite dozvolu od Zavoda za zaštitu spomenika. Polupano je sve, polupana su vrata, one kamenice kojima su povređena ta dva policajca koji su ozbiljnije povređena, sedam ih mi se čini da su povređene, ali dva ozbiljno. Oni su to izvaljivali tamo, čitav onaj front je polupan, videli ste tu snimke, neki mozaik takođe stakleni koji je star nekoliko desetina godina, mislim tamo iz nekih 30. godina, takođe slomljen, to ne može da se nadoknadi. Znate, juče smo bili svedoci kako ljudi koji sebe smatraju odgovornima, koji sebe preporučuju da sutra vode grad i državu, uništavaju elementarne i osnovne institucije, pre svega grada Beograda, sa opravdanjem kako to njima pripada. I, nažalost, pre par dana se ispostavilo ono što sam govorio kod nekih vaših kolega, gde sam koristio termin majdanizacije i termin Majdana, pa su mi neki zamerili, pa su me neki mediji napali kako sam bio previše rogobatan i kako sam u stvari time preterao i da takva situacija nije. Da vidite, samo 5 dana nakon toga ovako vam je počeo Majdan u Ukrajini, samo što je bio daleko veći broj ljudi, a znate kako se Majdan iz 2014. završio, što još uvek traje, ratom iz 2022. u kojem je potpuno uništena zemlja, u kojem više ništa neće biti isto kao što je nekada bilo. I ja sam stvarno pokušao, koliko god je to bilo moguće u ovoj poprilično napetoj situaciji, koja ne traje ona ne traje sada samo nakon ovih izbora. Mi sad kao razočarani su rezultatom izbora, pa kao pokradeni su na izborima, ovo traje već par godina. Ja ću vas podsjetiti, ovde su krenulo par desetina i stotina ljudi da blokira međunarodne saobraćajnice, pa je postalo normalno da bilo koja grupa ljudi koja nešto ne odgovara ide pa zablokira Brankov most, pa zablokira Kneza Miloša, pa zablokira grad, pa petkom popodne blokiraju kada su najveće guže u gradu. To je postala normalna stvar. Polako dolazimo do toga da od sada kako prođu izbori, kogod ne bude bio zadovoljen izborima, će da zaustavi državu. E sad, nije dovoljno što će da zaustavi državu, nego će sada da napadne državu, da napadne institucije države. I podsjetit ću vas na kraju, onaj koji pledira da vodi sutra grad ili državu, ako tu istu državu uništi, a šta će da vodi? Ako zavlada anarhija, ta anarhija, to je batina koja ima dva kraja, nećete moći, doći ćemo u situaciju u kojoj su danas afričke zemlje, kojima je uvođena demokratija, koje ni danas ne mogu da žive ni upola kako su živjeli pre uvođenja demokratije, pre afričkog proleća. I ovdje se postavlja samo pitanje šta mi kao narod i kao država želimo i da li ćemo ovde konačno podvući liniju i reći ovde više ne može se pređe granica. Zašto? Zato što ovde nije pitanje da li je na vlasti Vučić, da li je na nivou države ili Šapić ili bilo ko drugi. Ovde pitanje ćemo li odbraniti državu, to jest zemlju koju treba ostavimo našoj deci. Rekli ste da ovo nema veze sa izborima i postavlja se pitanje, u redu, koji je neki konkretan motiv u svemu ovome? Da li vidite neki drugi motiv? Pa ima veze sa dolaskom na vlast. Nema veze sa izborima u smislu, da li ste čuli mene ovih 5 dana sam govorio o izbornoj matematici. Da li se, pa grad Beograd je veliko pitanje da li će se napraviti gradska vlast.
verovatno kako sad stvari stoje neće, verovatno će ići u ponovljene izbore. Zašto? Zato što tako zakon kaže, ko ne dođe do 56 odbornika, ukoliko se ne dođe do skupštinske većine, se nove izbore. Ja sam rekao da je ovo apsolutno nevažno u ovom momentu. Jer ovde je pitanje odbrane ustavno-pravnog poretka države. Ovde je pitanje da li ćemo mi da odbranimo sistem u kojem neće svaka interesna grupa sutra da zagospodari svojim krajem grada. Da nećemo biti kao one brazilske favele, kako se već zovu, u kojem policija ne može da uđe. U kojem se skupi grupa ljudi, naoružana, kažu ovo je naš deo grada, ovde više ne može, ovde važe naša pravila. Mi idemo, nažalost, u tom pravcu. Kad sam o tome govorio pre nekoliko meseci, kada su nam zaustavljani radovi, kada izađe grupa ljudi, njih 30-40, i kaže ovde neće moći. Kada smo pokušali da dovedemo red na obale reka, kada smo pokušali da dovedemo priključke za vodu i struju, legalne za splavove, kada smo pokušali, ko nas je zaustavio? Zaustavili nas isti ljudi koji sad viču šta je država reaguje, evo naša deca su ugrožena. Posle freestylera prošle godine, znate šta sam rekao, treba da nam se desi neka velika nesreća, da neko strada, da me ne bi obstruisali svi živi. Sa svih nivoima me obstruišu. Sad sam malo prošao na drugu stranu, ali sve je povezano. Zašto? Zato što postoje interesne grupe, unutar državnog aparata postoje grupe, unutar gradskog aparata, koji obstruišu sprovođenje zakona. Zašto? Zato što oni misle da je to tako pogodno. A onda dođemo do izbora, u kojem je ovo sad vrhunac, gde dođe jedna politička organizacija i kaže mi ovo ne priznajemo, mi treba da uđemo u Skupštinu grada. Evo, juče je došao Nenad Obradović, kaže idem gore, da se popnem na terasu, mi smo osvojili vlast. Jer znate, mi otvaramo u ovom momentu, otvaramo polje u kojem nakon svakih izbora, ko ne bude bio zadovoljan sa rezultatom, će zaustaviti državu i ići će na silu da osvoji vlast. E sada, kada ste rekli nezadovoljni rezultatom, to i govore iz opozicije iz ove liste. E sada, imamo situaciju, nezadovoljni su rezultatima izbora, s druge strane, evo i sami ste rekli kako sada stoje stvari, izbori će se ponavljati. I zbog čega je onda došlo do svega ovoga? Ja nisam siguran da će oni da izađu na te ponovljene izbore. Zašto? Pa jesu govorili u Beogradu da ne smemo da idemo na izbore. Jesu rekli da sam ja odlazeći gradonačelnik i da vladajuća većina nikad neće doći ni do približnog broja glasa. Pa kad smo raspisali izbore, tad su umirali od smeha i već su delili funkcije među sobom. Pa kada je krenula izlaznost tog dana da raste, su rekli ma nema preko 55%, nema šta se traži. Pa kad je završen izborni dan, su 8:15 proglasili pobedu. Pa su onda u 10 rekli ma nisu dobro naprednjaci izbrojali kada smo izašli na konferenciji i najavili praktično tačan rezultat koji će se na kraju desiti. Pa su onda krenuli da osporavaju rezultat izbora. Pa su optužili da je 40.000 ljudi iz Republike Srpske ušlo. Pa kad nije 40.000 ljudi, pa su optužili da su promenjeni birački spiskovi gde se ispostavilo da se nisu menjali nekoliko godina. Pa su rekli dovođeni su glasači iz drugih opština, pa se ispostavilo da je samo za 13.000 ljudi povećan birački spisak u Beogradu, onoliko koliko ljudi prirodno dolazi u Beograd. Pa su na kraju sve to spomenuli i rekli hoćemo ponoviti izbore u celoj zemlji da se ponište i pokrajinski, i republički, i gradski. Pa na kraju ni to nije bilo dovoljno da su krenuli da ulaze juče na silu u gradsku skupštinu. Jer vi shvatate tu gradaciju. Ali koji su motivi, imajući u vidu da, kao što ste i sami rekli, kako stoje stvari i prema izjavama Branimira Nestorovića, da ne želi nikome da se prikloni, izbori će se u gradu ponoviti. Vi ste izgleda naivni, mlad ste čovek i znam da ste dobronameran, ali njih ne interesuje to. Kako ne razumete njih? Pa oni su imali... Samo postavljam logično pitanje, nema veze sa naivnošću. Nisam hteo da vas uvredim, izvinite. Ne, nisam se uvredio. Dobronamerno naivan. Dobronamerno i sam sam. Normalna pitanja logično koji svaki građan i pomisli. I sam sam često puta bio jednako naivan. Misleći, pa dobro, evo. Pa pre godinu i po dana su rekli hoćemo nove izbore. Jesu pre godinu i po dana, pre nego što je gradska vlast formirana, su rekli hoćemo nove izbore. Ma čim su završeni izbori? Jesu im dati nove izbore? A šta sad kažu? Hoćemo nove izbore. Ali nećemo nove izbore tako, mi hoćemo nove izbore kako mi kažemo. Znate, nažalost se ispostavilo da sam proročki neke stvari komentarisao pre nekoliko meseci i pre nekoliko dana. Kad sam najavio Majdan, videli ste, evo šta se juče desio. Kad sam pre meseci i po dana u kampanji rekao da ljudi koji su bili deo Đilasove liste i Đilasova lista, zvanično postoje organizacije koje su imali politiku koja kaže treba da se odreknemo dela svoje teritorije, treba da priznamo genocid u Srebrenici, treba da zakačimo šarenu zastavu na Skupštinu grada i tako dalje. Kad sam rekao ti isti ljudi su spremni sutra da se odreknu i dela teritorije grada Beograda, pa onaj koji se odriče dela Srbije, taj će se odrekne Beograda. Evo, pre dva dana sam gledao intervju Biroglića, čini mi se za Vijesti crnogorske, gde kaže pa kakav besni fok, kakav borča ovča.
pa to nije taj Beograd. Pa onaj Beograd, kaže, koji vi znate, to je Beograd koji za nas glasa. Kaže, uz dužno poštovanje Mladenovca, Lazarevca, Grocke, Sopota, pa čak ni ne pravi razliku između opština i naselja, pošto Borča nije opština, Besni Fok nije opština, Ovča nije opština, nego su deo opštine Palilula. Ali nema veze, to je sad neka druga stvar. Kaže, pa to nije Beograd. Znači, hoćemo da smanjimo sutra Beograd na 200.000 ljudi, samo oni koji za njih glasaju. Hoćemo svaki grad da smanjimo u Srbiji na broj ljudi koliko glasa za te što će da dođu na vlast. A šta ćemo sa ostalima? Pa daj da im oduzmemo državljanstvo. A što bi onaj iz Besnog Foka glasao uopšte u Srbiji kad on, mi nismo njime zadovoljni? To nije naš glasač. Vidite da sam i tu bio, da sam i tu dobro prorekao. Kad sam rekao, onaj koji hoće da se odrekne dela svoje teritorije države, će sutra se odrekne teritorije lako grada Beograda. E, ovde se o tome radi, što prosto postoji jedna geneza stvari gde ne možete više da se iznenađujete, jer oni vam to najavljuju. Oni vam otvoreno to najavljuju. Pa oni su rekli, vi imate juče u direktnom prenosu na N1 i na Nova S, u direktnom prenosu, kaže, pogledajte kako državni organi napadaju jadan narod, koji je došao samo da preuzme vlast, tako što će se popre na skupštinu i kaže, mi smo pobedili. Juče vam napadaju gradsku skupštinu, Milivojević iz Kruševca, Aleksić iz Počekovine, ili već kako se zove to pored Trstenika, njegovo mesto, Bora Novaković iz Novog Sada, Zelenović iz Šapca, oni juče napadaju skupštinu grada i oni se bore. U svojim mestima nisu uzeli ni par procenta glasa. Ovde se radi o tome. Ja stvarno zamenik direktora policije je rekao, policija je bila uzdržana i imali su takve naredbe. Policija je opet bila na granici tolerancije. Ja sam zahvalan juče policiji, ali znate, juče je povređeno 7 policajaca, 2 su ozbiljno povređeni. Zbog čega? Zašto je tim ljudima ugrožen život? Vi niste videli one kamenice, svaki onaj kamen ima po 5 kila. On kad vas pogodi, može da vas ubije ako vas pogodi. I gledaoci su imali priliku dok i razgovaramo da vide sve to. To je trajalo 2 sata. Sigurno 2 sata je trajalo napad. Ubačene su baklje unutra. U jednom momentu se čuje daj dinamit, daj dinamit. Ovde se samo postavlja pitanje gde je granica. I gde ćemo da kažemo ljudi, sad moramo da stanemo, zašto? Zato što ovo više nema veze ni sa kakvim izborima i sad se vraćam. Ovo nema veze ni sa kakvim izborima. Ovi izbori, ja sam 14 godina učestvujem u izbornim procesima. Nisu postojali izbori za ovih 14 godina koji su bili mirniji na terenu od ovih. Znate kad se svi zapisnici potpišu? Iz Beograda imate 1180, čini mi se, biračkih mesta, sada slagaću vas tačno u broj. Svi su zapisnici stigli u gradsku izbornu komisiju. Izborni proces suštinski se završava na izbornom mestu, ljudi treba znaju. Gradska izborna komisija samo ukoliko ima nekih žalbi, ukoliko ima neke vrste nepravilnosti prijavljene sa biračkih odbora gde nisu oni mogli da se usaglase, onda oni pristupaju određenim merama. Do tada oni samo konstatuju. Svi su zapisnici predati, svi članovi biračkih odbora koji su pripadnici svih stranačkih organizacija, su potpisali zapisnike i brojali glasove. Da, i premijerka Jasinović je rekla da je mali procenat odbornika bio Srpske napredne stranke, a većina ostalih stranaka. Procentalno gledano, čini mi se, 20 i nešto posto svi ostalo su bili pripadnici svih drugih stranaka. Vi ne možete, zapisnik nije legitiman ukoliko nije potpisan od svih. To je, tada se dovodi u pitanje i tada Republička, to je Gradska izborna komisija, može da proverava, da otvara džakove u zavisnosti od prigovora. Nema prigovora. Na 3 biračka mesta ćemo ponoviti glasanje dok se ne završi izborni proces, jer je bilo nekih nepravilnosti koje se utvrdila, koje je utvrđeno na biračkom mestu, a kasnije u Gradskoj izbornoj komisiji. Ali šta hoću da vam kažem? Vi imate taj dan, oni čekaju pobedu. Čeka se pobeda, jer u 4-5 popodne je izlaznost velika. Čuli ste više puta do sada, ako bude i velika izlaznost, sigurno pobeđujemo. I ovde se više ne radi o tome ko će voditi grad. Evo, ja sam taj, o čijoj se negde političkoj sudbini ovde pitanje, ako ne budem bio u prilici da vodim grad, pitanje šta će biti dalje sa mojom političkom karijerom. Ali evo, sutra sam spreman da ja ne budem taj. Sutra sam spreman da izborni rezultat u Beogradu potpuno stavimo u stranu, iako je to bilo najveće iznenađenje. Podsjetiću vas, najavljivali su pobedu. Ovde se radi o odbrani države, o odbrani ustavno-pravnog poretka. Ko će sutra da vodi državu ako je ne bude bilo? Podsjetiću vas još jednom, mi imamo takve primere
i u Evropi, evo sada tu u Ukrajini, a da ne pričam o ovim afričkim prolećima, pogledajte na šta liče te države. Za danas su predstavnici opozicije takođe najavljivali blokade u gradu, i to od podneva pa do uveče, do večernjih časova. Da li je Beograd spreman za to? Čuli smo i zamenika direktora policije, rekao je pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova su spremni, očuvat će svakako mir, građani će biti bezbedni. Ja sam više puta apelovao i ranije, protest ima svoj zakonski okvir, šetnje ima svoj zakonski okvir i niko ne sme nikome da zabrani, da šeta, ni da protestuje, ni da iskazuje svoje političko mišljenje. To nije sporno, to u demokratskom društvu mora da postoji. Ali u onog momenta kada manjina počne da maltretira većinu, kad počnete mimo zakona da zatvarate ulice, bulevare, da par desetina, stotina ljudi, pa i par hiljada ljudi, šta je u odnosu na nekoliko miliona, bez ikakvih najava, bez ikakvih jasnih zakonskih procedura koje postoje, počnu na taj način da se ponašaju, onda vi ulazite u vrstu anarhije i onda stalno rizikujete. Je li ovo neka vrsta napada na demokratiju, tako i predsednik Srpske napredne stranke rekao također, da je jedan od simbola demokratije? Ovo jeste vrsta napada na demokratiju, ali čini mi se da ti ljudi zaboravljaju da onog momenta neće sav narod biti tolerantan kao što je bila policija. Onog momenta kad se neko bude osetio ugroženim, krenut će se brani. To vam je početak građanskog rata. Juče, čini mi se, Vučić govorio da su zaustavljeni ljudi koji su hteli iz Srbije da dođu da brane institucije države, ne grada Beograda. I da su zaustavljeni jer nama to ne treba. Na sve moguće načine apelujemo na sve naše pristalice, pa i one koji se s nama ne slažu, da nije vredno, evo ja vam sad kažem, nije vredna ni jedna funkcija u državi. Ma 100 gradonačelnika nisu vredni ako budemo srušili državu. I zato molim još jednom, molim i na one koji se s nama ne slažu, molim i na naše političke, one koji nas podržavaju, da se dozovemo u pamet, da smirimo strasti, zato što ono što sam govorio 5 dana, nažalost, je krenulo da se ostvaruje. Ako se nastavi majdanizacija, ulazimo u rizik iz kog nećemo moći tek tako lako da izađemo, ulazimo u ozbiljne građanske sukobe, ulazimo u ozbiljne nemire, i onda će nam đavo biti kriv, a još jednom ponavljam, verovatno će vreme da pokaže i državni organi koji su već je najavljeno, da postoji jedna grupa ljudi ovde koja je potpuno nesvesna i koja je manipulisana, ali postoji grupa ljudi koja svesno pokušava srušiti državu, da unese jedno nestabilno stanje u društvo, a onda posle toga je potpuno nevažno šta će biti na izborima. Onda će oni lako da rukovode bilo kojom bojim procesom državi kada izgubite snagu države. Pomenuli ste takođe tokom našeg razgovora i splav u Beogradu koji je potonuo pre otprilike godinu dana. Evo sada imamo situaciju od preksinoć da je jedan novi beogradski splav potonuo. Da li imate nekih novih informacija? Pa nemam novih informacija. Video sam kao tužilaštvo će da ispita da li ima sve neophodne papire. Odmah da im kažemo, nek se nama jave, mi ćemo da damo dokumenta i papire da nijedan splav u ovom momentu na obalama reka nema pravo tu da bude i nelegalno je, da su svi priključci za vodu i za struju nelegalni, da postoje rešenja o uklanjanju i rešenju o izvršenju, samo što ovo društvo nas opstruiše. Ja sam za godinu i po dana uklonio 42 splava. I svaki splav je bila mala bitka. Izlazi policija, ne izlazi interesne grupe, izlaze inspekcija, hoće, neće, republička inspekcija ide pa štiti splavare. Hoćete i sada ih štitite? Jel treba neko da nam izgine? Jel treba deca da nam se podave? Da bismo uveli red u naše obale? Znači, sve smo uradili što je do nas. Očekujem zaista sada da ćemo sa svih nivoa društva i sa svih nivoa države da dobijemo pravu podršku, da ovo ekspresno rešimo, da uklonimo splavove koji tu ne mogu da budu, da postavimo splavove na mesta koje su određena zakonom, da budu legalni priključci za vodu i struju, da postoje standardi, da mi uđemo, jer smo želeli onog momenta kad mi postavimo splav tamo gde mu je mesto, po standardima koje smo propisali, da mi propišemo koliko ljudi može da bude na splavu. Danas se to ne zna. Danas su to neke dozvole od preko zna koliko godina za plovljenje. Nije isto. Znači, da mi propišemo da možemo da vršimo kontrolu, da sutra kad neko pusti svoje dete na splav, zna da se ono neće ako polete na jednu ili na drugu stranu prevrnuti kao što se desilo i sa freestylerom i kao što se desilo i sa ovim splavom. Ovde sad samo postavljamo pitanje, jel hoćemo ili nećemo? Ićemo da vičemo i dalje jednoga ludi Šapić hoće čisti splave. Ludi, kamo sreće da je Šapić malo više bio lud, a ne da je bio u pravu. Po pitanju mnogih stvari. Evo sad i po pitanju splava mi nastavljamo. Mi nastavljamo Savsko šetarište, čistimo, mi nastavljamo da vršimo
da vršimo licitaciju za ove preostalih 16 plavova. Od Brankovog mosta hoćemo da očistimo sve. Oni su sada u ovom momentu dužni da se uklone. Čak smo im obezbedili pozicije na Jakovu. Ali kada se oni sami ne uklone, onda moramo mi da ih uklanjamo, a kad mi krenemo da ih uklanjamo, svi nas opstruišu. I to je činjenica. Hvala mnogo što ste danas bili gosti jutra. Hvala vam.